Da bi se stiglo do manastira Sveti Stefan u Lepencu, blizu Brusa, Rasina, se mora preći na gazu znanom samo meštanima. Bi sabor kod manastira koji podiže despot Stefan Lazarević. Često je bio rušen da bi u novije vreme imao sreću da pored društvene pomoći ovde starešina bude iguman Jovan. Ja sam ovde došao pre 15 godina. Došao sam iz manastira Rače sa Drine od Vajine Bašte. Kad sam došao tu nije bilo ni ikonostasa, nije bilo ni sasuda, nije bilo čiraka, ni pevnica, ništa, samo prazni zidovi. Ali eto, hvala Bogu i Svetome Stefanu, koji je učinio veliku milost kod Boga, te me doveo ovde. Da, što vidim da živim u ovoj svetini i da je ukrašavam, da radim, da delam. I Bog je učinio veliku milost, i Sveti Stefan, i sad je preporođen manastir drugčije nego što je bio prvobitno vreme. Svoje ozemaljske poslove završio i monah Venijamin Janjić i otišao na nebo. Zemaljski putem sa sigurnosnim pojasom u ovo nesigurno vreme ide i Cvetko Urošević. Naći iz manastira isprati osmeh lepe devojke, tako da smo lakše prešli gaz na čistoj reci Rasini, ostavljajući manastir okrenut suncu. Zaputi smo se visokom gradu Kozniku, koji se prvi put pominje u pisanim izborima, i to 8. augusta 1381. godine u povelji knjeza Lazara, kojom velikoj lavri Hilandarskoj poklanja 80 litara srebra. Pristupačan je samo sa jedne, i to zapadne strane, a pogled je za priču. Baš koji četiri bunara i proba imali vode. Oho, lagano sam. Nećemo to, evo vidimo. Ode kamen duboko. Da. Šta kažeš ti na ovo sad? Ti si nas dovezao od ovde, ha? Kažem, prosto neverovatno da na ovoj visini u ovom kamenu postoji voda. Začuđeno je rekao Anđelko Zdravković. A dole ispod sela grada Milivoje Savić zatraži cigaretu i iznese svoje mišljenje o Kozniku. Da bom, evo. I opet da dođu da donese. Hvala. Mi smo bili gore na ovom gradu. Vidao sam ga tamo, vidao je. Šta kaže legenda, ga bilo teško zidati? O, ono je radila bre, jarina neka besna jarina. Pa mi velimo što nije pravila za džace školu ovde, za školu džace, no čak idu mnetiju. Kod sela Stajići pređo smo Bašičku reku. Pozdrav našoj kameri. A manastir Milentija, vezan za despota Stefana Lazarevića, čeka bolje vreme za obnovu. Zora Vuletić prenese deo legende o stradanju njegovog. Nedelju dana je bio plamen zelen iz njega tu, kad je srušen to. Zelen plamen bi sam goreo i u nebesa, pa je se zemlja i nebo se zarušilo i zaplakalo. Legenda je iz manastira putovala Bašičkom reku. Niva vođena sigurnom rukom Dose Mitrovića iz Brusa dovede nas do delića zemaljskog raja blizu Vlaške rade. Kad je Bog delio raj, izgleda da je parče jedno ostavio iza vas. Pa tako izgleda. Mi se sad nalazimo? Mi se nalazimo na potezu koji se zove Jasen. Ili kod Jasena. Pa tu je bio Jasen veliki i po tome je verovatno dobilo, ovaj potez dobio naziv. Inače pripada selu Ravnište i ovamo iza nas selu Bozolji. Ovaj put je i od strateškog i od turističkog. Pa vrlo značajan put jer povezuje deo Kopaonika sa opštinom Leposavić. Drugo, Leposovićka strana za razvoj turizma je upravo povezuje tu stranu, povezuje ovaj put ovde i od njega će da se radi od Bazića put prema Kopaoniku, jedna vesa. Radi se i novi put na mestu zvano Vodenica, blizu rudnika Belo Brdo, a jedan deo će ići ka Kopaonika, drugi prema Mramu. Ispred Bazića nas dočekaše stogovi na proplanku, a u selu naočiti momak krstivo je Bazić i Orah. Evo, Ora je rodio i polomio se od roda. Uspeva sve živo. Ali da li devojke uspevaju? Uspevale su ranije, a sad već ih nema uopšte. Jeste vi momak šta? Jesam momak. Ima li još momaka? Ima puno nas ovde. Jesu svi tako zgodni? Pa da.
I šta da kažemo sad preko televizije, nek dođu devojke. Pa jedino što fali devojke, ništa drugo. Put evo ide. Put već je pri kraju. Iz bazića nas ispratiše prirodno cvetne boje i krstivo je osmeh, pa lakše stigo smo preko brda Vojetina, ispod koga je podosta olova, cinka, nikla, srebra, do Vlaške ravni i jasena. I dok Zoran Miletić žuri da preveze pruće za vezivanje žita, dotle je baka Radoslava Miletić, čuvajući ovce, prela neke svoje misli, ne žureći nikom. Misli mogu i putem i proplancima biti nošene i sigurnije i pouzdanije. Dobar dan. Dobar dan. Odakle, čiko? Iz Božića. Iz Božić? Božić. Ovo najsigurnije sredstvo dok asfalt ne dođe. O, najbolje ovo. Bez ovoga nema ništa. Planinski kraj, tomu kola, tomu autobus, tomu sve. Za lekaru, na pijac, za drvo, za da kupiš seno, vile, da poneseš grabulje, tomu je sve. Leba, vode. Tovariš vodu, pa lebat, pa... Kako se zove ovaj? Vitko, Vitko. Vitko. Vitko se dobro zove. Ide? Dobro ide, ali 31 godinu ima. Koliko imate vi? Ja, 71. Pa dobro nosite i vi godine. Pa, radio sam dugu rudiku, pa sam iznemogao. Kako se zovete? Živi? Božić Mirolji. Božić Mirolji. Živi bili? Dobro, živi bili. Mesto zvano Duboka i tu gore je izvor Toplice koja nas veselo dočeka sigurna u svoje čuvare. Levo brdo Bećirova, desno Kamarište. Šum čiste reke pratio nas je sve do mesta zvanog Mramor i raskrsnice puteva. Krenu smo desno do zemljotresnog sela Đerekare gde se sve menja sem Ive Janićijevića i njegove kafane. Što je sudbina da stoji uveći stajati kafane ovde. Ovaj. Sve za ovaj narod to je i kafana i autobuska stanica i otkupna stanica i ambulanta i telefonska govornica i crkva, da se pomole Bogu i da pročitaju novine, knjige i da jave neko... neko informativni centar. Pa da, praktično, to je ovaj, ovde sve što postoji, odavde do, do prve kuće u brdu ima 5 do 10 km i tako onaj koji dođe s brda ovde prvo tu svrati, o svemu se obavesti pa ovaj krene dalje. Evo stigo i asfalt do vas. Asfalt je stigao i prošao. I prošao i u tome je dobra, dobra strana. Bolje se živi, lepše se živi. Specijalno vozilo domaće proizvodnje koje donese Ljubomira Đošića iz sela Radništa parkira se na travnatom tepihu bez straha od komunalne inspekcije. Na putu za brdo Rujevac, epicentar svih kopaoničkih zemljotresa, opet pređo smo Toplicu koju ovde zovu i Đerekarska reka, pa preko Mutare, Rakićkog polja, Jezdića i četvororazredne škole bez prozora, vrata i đaka u Gornjim Levićima do Vitanovih njiva i prvog komšije zemljotresnog Rujevca Živorada Mijajlovića. Drmalo, pedo se kamen iz Rujevac dole u potok. Neka jara i zemlje, kažu da, da... Jeste, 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 neki bio dim neki plavi zuzao dole na istoku, munje sevale, opasno je bilo. Krš se pedo gore sa brda, niz reku, udaro namo po bukava, po stubovima i tako redom. Naspram Rujevca, na kome ništa ne uspeva, ruže. Prko se i spokojno posmatraju sakrivene Merkalijeve stepe. Cveće nas dočeka i u Velikoj Grabovnici kod Milete Popovića, domaćina Ipo. Redak zver, što bi rekao Milovan Glišić. Čuva 400 brava, od toga tuđih 350. Plus šuma, zemlja, vinograd, dve kuće, sinovi, snaje, unučad, plus freza za nagradu od zadruge. Moja su deca ostala, sinovi, tu svi su rekli pre 10 godina šta uradi. A sad svi viču, e, baš si pametno radio, kaže, što ostavi decu, pa si unapredio, kaže, to sve. Sad, ono... E, u to ime da se mi kucnemo. E, Bože, daj dobro. Dobro mi je došli. E, živeli. Srećan vaš posao i tako dalje. I bolje vas našli. I Bože daj, uvek da se vidimo i dobra produktivnost rada i unapređenje poljoprivrede. I da je zdrav narod. A, i nek je zdrav narod i neka bude mira. U podrumu je i bure od 9.997 litara vrijedno 10.000 maraka. A vredniji od svih para su unučad Olivera i Branislava. I na kraju našeg malog putopisa Brzeće. Sutra verovatno veliki turistički centar. Dok se remontuje ski lift, tik uz njega zapušten i objekat Zvezde iz Brusa, Bela reka,
pored koga protiče začinjena praznim konzervama i kesama nekada čista Bela reka. I dok su se gosti brisali čažavima umesto peškirima, instalirana je antena na specijalnom postolju za neki valjda plastični program. Naspram konzervo plastične Bele reke tekao je čist potok, do duše bez imena, iznad koga se uprkos embargu spustio brod iz 21. veka, kako reče Ljuba Jovanović, predsjednik Skupštine opštine Brus. To je jedan od najljepših objekata na Kopovniku opšte, ja mislim, i u zemlji. Njegova cena je neke preko 5 ili 6 miliona maraka, ne znam. Ovo je 21. vek. Pa baš tako, 21. vek je došao ovdje u Brzeće na Kopovnik i ovo je prototip kako treba graditi objekte visokog turizma na ovom prostoru na Kopovniku. Sa nekih 50-ak veževa u izuzetno visokoj klasi u oblasti turizma, sa svim drugim uslugama koje pruža ovaj objekat, mi možemo da budemo ponosni i možemo da ugostimo bilo koga u svetu. Moji neki prijatelji kažu, nije sramota ni Clintona dođe. Pa dobro, on je malo podalje, ali da li ovaj naš čovek, Momo, hrabar čovek? Ja se njemu pre svega divim, njemu hvala što je imao poverenja u sve nas, u ovaj kraj, u ove ljude koje ja predstavljam na neki način i uložio svoj novac. Ja sam ubeđen da će mu se vratiti, ali ja se nadam da će i drugi investitori doći, da baš tako krenuti, oni doći i praviti objekte ovakve vrste. I ostati. I ostati ovde, i narod će se zadržati ovde, ali i doći će narod. Ja mislim da hrabri kapetan što je spustio brod iz 21. veka težak 6 miliona maraka, Momčilo Uzelac, zaslužuje da se bezimeni potok koji on lepo omeđi zove Momin potok. Lepa priča. A sad o jednoj tako večno inspirativnoj temi, bar ne beogradskim ulicama.